Gde ste bre ljudi? Znači evo kao što vidite po naslovu klipa ovo je prvo Minecraft preživljavanje. Znači ovo je prva epizoda običnog preživljavanja bez ikakvih modova, bez ikakvih, da bi se u to uverili. Evo single player, create new world, nek se zove ajde kako piše, let's play Stefan. YouTube, može, survival, on, off cheats, default, chest će da dodam, znači tu nije nikak problem, volim da vidim kakve chestove. Ništa se dobro ne bio, let's play Stefan YouTube, idemo create new world. I eto ga. Ajde, šta se toliko loaduješ? Ajde, brže bre to malo. Mnogo si spor. Ajde. I evo nas u tajke pijemo, imamo ovce tu, dobre. Idemo u chestu, imamo drve, stikove, imamo hranu, to mi se sviđa, mogli smo pokupiti ovaj chest odmah. I ove torčeve da pokupimo, naravno. Oni dosta dobri mogu da budu na početku. Ne. Sada vidimo malo koliki mi je render distance 9, ekstra dobro. Imam tu neku hranu, ovo je baš dobro mesto. Ovo su onih tamo letećih grass blockova, ali dobro. Ovo je baš dobro mesto, ne znam zašto ovdje odmah ne bismo počeli sa gradnjom. Pre svega da napravimo ovako jedan crafting table, da napravimo jedan wooden kramp i gdje bismo mogli da započnemo to naše kopanje. Ajde ovdje negdje. Mogli bismo ovako samo da ukopimo, ja mislim da bi sad trebali navatimo neki kamen. Ja sam se malo zeznuo, evo ga ovdje kamen. Da napravimo te osnovne stvari od kamena, kao što je kamni pik ili kramp, ne znam kako ga zovete. I onda shovel, sekiru, mač, on je dosta bitan. Neću otkopati ovaj, ne, ovo je diorite, ja mislim. Ne znam baš ove blokove kako se izgovara. Znam da ima andesite, diorite, granit i to je to što mi ja mislim. Sad ja sam mnogo kasno počeo ovo preživljavanje, sad je kraj, sad još malo pa nova godina, pa treba da izađe jedna 9 verzija, koliko ja znam. Jedan marš samo da napravimo, pa ne znam, za jedan 9 verziju, nešto sam ja gledao, meni se ono baš nešto mnogo ne sviđa, ne znam da li mogu da poprave nešto u tome, meni možda mi se svidi ili tako nešto. Inače nisam baš nešto mnogo impresioniran, ajde dobijemo koju ovcu. Da dobijemo hranu, dobijemo koju ovcu, da dobijemo vunu za krevet, krave nećemo još dobijemo. Sad da vidimo gdje bismo mi mogli da se sjatimo za prvi dan. Tamo ima nešto dobro, ajmo da odemo do onog mjesta tamo da vidimo šta ima. Evo ga mali indjenka, penka, bile nosići, tih crtani filmovi. Da vidimo šta ovdje imamo lavu. Ovo već se ovdje zapalilo, to trebamo da ugasimo. Tako. Već počinjamo da gojimo hranu. Evo ovdje neka pećina, možda tu nađemo malo irona za početak. Evo ga kao što sam i rekao. Sad izvinite što ovako pre nekako da čašam oko, pošto sam bio na treningu i sad drugan me malo udario po oku, pa utri taman za pik. Drugan me malo udario po oku, pa se po neki put mora počešam pošto zasvrbi. Inače ovdje dosta dobro mesto. Ovdje naravno skinemo. I tu bismo mogli napravimo neku kućicu, sad ne znam baš, evo vam ja dosta volim ili ravna, ovdje kupim ovaj kol normalno, dobro sam ga vidio, dosta ravna mesta ili da budu
planine, znači ne volim onako srednje kao što je ovo imena planina, ovdje ravno. Znači mi ćemo da nađemo neko ravno kao što tamo što sam vidio iza, ili ćemo da idemo u neke planine, mada ovdje ne vidim blizu njene planine. Još malo ćemo kupiti ovaj kol, pa ćemo da vidimo tamo ono mjesto što smo vidjeli. Tamo onaj plans, valjda se, evo plan, ovdje planina, slušaj mene. River ili pećina neka, ili pećina, kako ko to je. Ovdje malo se zazam pa pričam pećina. Ops, dobro, ovdje kako im je dobar malo cave sistem. Ovdje imamo još malo uglja. Vidimo da li ovdje možda nađemo negdje iron, ako ko idem na sam ugalj. Evo ovo ide ka dole, ajmo samo malo ćemo da zagvirimo. Idemo ovamo, čak vidimo na drugu stranu, možda ima nešto dobro. Ima, valjda, nadam se. Evo već ide malo dublje, tu već nećemo da istražimo. Možda se vratimo u neku narednu epizodi da majnam ovdje. Inače, 40-50 FPS-a nije baš nešto mnogo. To bi mogo da popravim. Pa dobro, ovdje ima jedna lepo meštašica ovdje i to kog, kako se zove, kod tog jezerca malo manje, jezerce, to je, što je tamo, no stone, moram da provarim, možda ima nešto novo, možda neki bug ili tako nešto. Ovo je 1.8 verzija, znači nisam teo 1.8.9 verziju, ovo je 1.8, imam tu Optifine i mrzom da skidam tačno lava ovdje. Imamo dosta lave ovdje, znači to je ekstra. Možemo ovdje negdje napravimo kućicu. Eno ga tamo šta je ono, iz tajge u ono neki bug, mora da im da provarim ovo ljudi. Nastavimo mi hrane. Pa nastavimo mi hrane, zabit ćemo da ne mokrimo gaće. Ovdje je crkva neki konj, konji se pobijali. Dobro. I evo nas ovdje, aha, ja sam mislio da samo ovdje se nalazi i da je okolo tajga, ovo je. Nije tajga, kako se zove ova, savana. A ovo je tajga, valjda. Sad ćemo da vidimo. Ovo je tajga, a ovo je savana. Ja sam mislio da ima samo taj tu kut. Inače, ja volim ovo drveće, dosta spruce wood ovaj. Manje koristim ovaj akaciju, pa ne znam sad, ovamo će da živimo, to je definitivno, vidite još lave, ova tajga puna lave, ajde ubijemo koje svinče. Pošto čisto s ovim ja nisam baš te sreće da dobijem ovu šargarepu, kako se već kaže, nije bitno, mrkvu, kako god. Nisam baš te sreće da dobijem od zombija, pa bolje da ubijem ove svinčiće na vrijeme, nego bolje, posle kad ih ne mogu budem našao, ne mogu budem našao, dobro. Imamo još malo svinčića da pokokamo i njih, da se obezbedimo. Dobio sam ovaj od konja. Leder tamo izgleda si pobijali konji, ne znam da li to neki bug ili nešto, ali dobro, nije bitno. Mi ćemo da pripitajemo jedno konja, nadam se, ako uspemo da nađemo neki dungeon, nađemo sedlo. Bilo bi dobro da u 1.9 verziji ono uzmu kao da napravi, da može se napravi sedlo od kože ili tako nečega. Bilo bi dobro kao ono staviš u obliku sedla ono kožu i onaj, ne znam kako se to zove, kanap, ono što možda vežete konje i magarce da ih vučete. Eto. Ja sad smo mi mogli da nađemo ono mjesto, sad ću pojesti jednu jabuku. Da i mogu da sprintam. Ja mislim da je ovo ovdje dosta dobro mjesto. Gdje sam beš vidio, aha, evo ga ovdje. Sugar cane da poberemo malo. I ovako ovdje bismo mogli da napravimo kao našu prvu kućicu, ili tu. Ja bih volio da bude malo na visini naša kućica, ovo baš velika visina. Ipak ćemo mi ovdje da napravimo kućicu. A mi se vidimo kad ja ovo malo sredim.
I evo nas nazad, znači ja sam ovo malo sredio, vidite tu ima neko mjestašce, sad ćemo mi da napravimo našu kućicu. Ovdje imamo konje, njih ćemo morati premestiti onakde malo dalje, nema veze. Bet, otkud ti, zar ti ne treba da budeš u nekoj pećini? Znači ima neka, aha, evo ovdje. Znači jednom preko kući imamo pećine dosta, dobro. Čujem se kao su video Iron, nema veze. Znači ja sam ovdje, neću to jedem, ovo treba mi za Apple. Ovdje ćemo za početak da stavimo crafting table, koliko, isključu za sunce, nema veze. Prvo što ćemo da napravimo jeste jedan krevet i njega će nosimo sa sobom. Sada bismo mogli da napravimo jedan furnace i da ispečemo ovo. Treba će mi još dva ovako. Zatim jedan chest za svaki slučaj. Ja sam već imao jedan chest. Jao, majmune Stefane, majmune. Da postavljamo ove stvari koje nam neće trebati. Inače, ako ste sad čuli moju babu, izvinjavam se, gleda neku seriju, nešto ono što je. Polako pada mrak. Mogu bi ja stavim da prespavam. Jeste, znači pada mrak 30 zvijezde. Mada mogu bi ja da uključim Sky-a, mislim, Sky on. Evo ovako, da vidim kad je mrak, kad nije. Mislim, nije mnogo oduzima, malo FPS-a, ali dobro, može, s tim se živi. Tako, sastavimo ovo, imamo dovoljno hrane i ljudi, idem ja malo da cepam drva iz one šume. I ljudi, evo nas nazad. Opustio se, ovdje sam oko ove lave skinuo dosta drveta, kao što vidite, mogli smo i ovo drvo. Da nekim slučajem ne zahvati ovo drvo, imamo stack i pol ovog oak wooda i 35 birch wooda. Pa ćemo vidjeti šta možemo da napravimo sa ovim drvetom. Kuća mi je valjda u ovom smjeru, odnosno kuća. Mesto gdje će da bude kuća, temelj, ajde da kažem. Dosta ovci, dobro je. Ponestavila mi hrana kad pre. Nikad prije, ovo je dosta dugo kopam ovo, dobro. I tamo dosta visoko drveće, evo sad bolje vidite. Dobro, znači, mogli smo dosta imati, znači nisam zasađivao ponovo ovo drveće. Kad nam bude trebalo imamo da zasadimo, našli sam dosta Apple-a. Inače, primijetio sam da nisam odključao time to strike, time to mine, hot topic, getting up itd. Zato što nisam bio imao getting wood. Tako da ćemo sve iz početka. U ovom serijalu, znači, prvo što je bitno da se ispune sve ovi achievementi. To je prvo bitno. Znači, kao što rekao, znači, prvo bitno achievementi. To smo napravili. Samo sekunde. Da je dao... neće. Što nećeš, bre? Pa zašto? Sad getting out. Jok. Dobro, nije bitno mnogo. Ovo mi je došlo, to ćemo tu da ostavimo. Ovo bismo mogli, ovo nema cobblestone. Inače, ljudi mi ne znate, ja pravim tu neki medieval style. Mogu bih da... Evo ovdje neki rudnik. Ajde kažemo rudnik. Tu bismo mogli da kupimo malo... Ako tamo iron. Ajde kupimo to i... Ovo ne. Nisam tu dao da stavim ni tebe. Evo. To. Ovo je neki mali, kupimo ovdje malo irona. Ovo malo više irona. Ajde još neki mi daš dobro. I da kupimo malo ovog cobblestone. I ovdje smo našli još irona. Što je super. Znači ovdje tu sam kopio, tu sam našao još irona. Ono pored onog, tu dosta irona. Mi ćemo možda u prvoj epizodi, nećemo, budemo full iron.
ali nije bitno u prvoj epizodi, znači mi je bitno da napravim deo kuće barem, ne možemo cijelo da stignemo, ali deo, znači bitno deo kuće, pošto kuća planiram da bude malo veća, sve ne, neće bude, mislim da unutra stavljam storage room i sad to, ali ne, to ćemo van kuće, posebno storage room, ne znam sad koliko će im trebati, skupit ćemo jedan stack, to će biti otprilike dovoljno, nadam se. Sad ne znam da li da menjam stil, tako nešto, da isprobavam, nisam baš dobro u tome. Imam još 20 koliko minuta će biti to. Sada se vratimo ovamo. Tako, nisam izbacio, znači nadam se da vam se sviđaju ušte neću da imam još. Zašto da jem? Treba mi dva ova. Kol mi plako neste, ali ne lezem. Znači, mogli bismo da krenemo s tom kućicom. Nisam baš nešto planirao kako se izgleda, ajde. Tu. Ajde da bude paran broj. Može. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde, tako nešto. 10 puta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I na 11. I ovo ćemo već da iscentriramo kako treba. Ovdje negdje bi trebalo jeste. Znači to je 10 puta 10 puta 10. Na 10 puta 10, no i puta 10. Puta 5 će da ide nešto. 1, 2, 3, 4. Pa 5 ime. 2, 4, 5 jeste. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Beži konja, ovo je moja kuća. Mora spavam, ne može. Dobro. 1, 2, 3, 4, 5. Hoće konj da bude u moju kuću. Pa nemam sedlo za tebe, mšto. Mšto more. Sad ću kukukam. Izvinite zbog toga su mi prsti. Moram da pucam prstima. Nije baš zdravo, ali dobro. Stavimo jedan torč na crafting table. Beži bre tamo, ne možeš u moj krevet da spavaš. Mrš! Dobro. Mogli smo da pretvorimo u ovo. Ne, tako. Svi blokovi da budu u inventoriju. Sekira samo što nije pukla još 4 durability-a. Sad bih mogli ovako nešto da napravimo. Tako. Ovo neće biti nešto mnogo veliko, kuća sad sam otkrio da neće biti mnogo velika. Biće onako prosječna, medieval style. Tako, sad ne znam, tu pa 1, 2, 3, pa tu, 1, 2, ništa. Tako će biti, sad ne znam kako će ispadne ova kuća, prvi put pravim ovako nešto. Da napravimo mi vratance. Tako, inače ja sam uglavnom prebao sa spruce woodom s unutrašnje strane. Uglavnom pravim sa spruce wood, vidim već da će mi trebati još cobblestone-a. Spruce wood je po meni jedan od boljih ovih blokova za gradnju. Znači ja obožavam da pravim sa spruce wood. Zašto? Ovako vidite, ne vidite ništa ovako, vidite. Dobro, ne veze. Da ne dužim mnogo epizodu. Samo ćemo u stranu prednju da pokušamo da uredimo. Tu bi trebalo bude kao ovako nešto. Ovako za prozor neki jedan ili tako nešto. Jeste ružno, ne daj bože. Sad staklo sam mislio glass panel da stavim. Ali neće to da mi se spoji s ovim, ja mislim. Tako da ja mislim da bolje da ne da stavim obično stakla, ovo da ovako. Puče sekirica. Ili ovo da stavim ovako. Jao. Sad ću da napravim sekiricu. Mislim da u chestu nemam stikove. Šta radim bre, ovo sve sam spetl.
Gdje ću drvenu sekiru, šta mi? Sve sam poludeo. Tako, i to tu. Nije baš nešto pretjerano lepo, ali s obzirom na moju gradnju možda i ispadne nešto. To je mnogo staklo neko. Sad vidim gdje mogu da nađem pesak. Evo našao sam ovdje pesak, nedaleko od kuće. Tu nisam vidio da imam rečicu. Mislim, znao sam zbog toga sam mi stavio ovdje, ali smetna suma da je tu reka sa sandom. Sad ćemo kupiti tu malo sanda za glass. Tako 32-3 komada će biti dovoljno. Ajmo još ovih 2 komada da bude pola. Ne, da umreš od vodu. Će spodavim u vodu. Mi ga ovdje stavimo. Munja, će ga zovemo Munja. Munjo, pa nemoj mi se vereš, sve ćemo nastaviti ovako. Munjo, šta mi tu radiš, Munjo? Daj se popne na tebe. Daj se popne na tebe. Nećeš, dobro, više. I ljudi, evo ispeklo nam se staklo. I tu sam malo preuredio ovaj dizajn, ovo treba još da se skloni. Znači, nisam malo, sve sam promenio kao što vidite. Sve je ovo sklonjeno, ovdje vidite pomblok pa ovako kao silazi nešto. Tu mi se dosta mi se sviđa. Ovdje vidimo obrnute stairs pa opet pa normalne stairs pa obrnute stairs gore idu. To se mi se sviđa ovako, sad samo još da vidimo glass panel da napravimo. Sve ovako pravi jeste, mislim da će 16 biti dovoljno. Ali ipak neće biti, dobro nije bitno. Ovako i ne izgleda dosta loše. Još na njoj ima da se radi, nema više. Sve sam i ovdje, pošto do sad mi nisu ulazili mobovi na ovo, pošto uglavnom prespavam pa se i ne spawnaju. Jao, fail. Evo ga. I to je bilo to. Mogli bismo mi ovdje da zaustavimo epizodu. Dosta smo toga uradili, znači našli smo mjesto, napravili polovinu kuća, se kaže. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe, da ću boljem preznuku, ja sam boss. I vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!